Ложимся, знаешь, то. Задругари. Задругари. Ovim želimo da vas obavestimo da Sloba više nije radnik fabrike. Sloba se pre svega prijavio kao dobrovoljac. Nikoga nije terao. Ništa nije moralo, samo inicijativno je dospeo na spisak radnika vaše male fabrike. Sloba je s obzirom na povredu ruke imao najlakši zadatak u fabrici i samim tim je najlakše mogao da zaradi dnevnicu. Sloba je mogao samo da peva i zabavlja za drugare, ali je za njega očigledno i to preveliki napor. Sloba je dobio otkaz u fabrici jer se nije danas pojavio na radnom mjestu. Nije, slovna greška je pozaposlenost. Ali ja ću vam reći nešto, samo dok ne završim pismo. Da ne sme da se sedi zadruga, već poslala pismo. Da mora da se ustane tako da mogu oni da prišao. U tome što njegov nedolazak u fabriku ugrožava ceo kolektiv. Nepoštovanje publike je ovo što ti upravo radiš, jer čitaš preko mene i govoriš dok ja čitam. Idi se umi, krmelj, imaš od pola kile u oku. Kao što znate, radnici fabrike, ali i svi ostali zadrugari se poštovanjem pravila rada u fabrici i brigom o radnicima bore za otvaranje prodavnice u Zadru. Slobi očigledno ne treba ni novac, ni prodavnica, i to je njegov izbor. Ali mislimo da nije u redu ugroziti ceo kolektiv samo zbog ljenosti i nemara. Fobo, izvoli, šta se desilo? Šta ima? Želiš nešto uopšte da kažeš? Očigledno nije profesionalac kad je u stanju da treba. Šampioni. Ti valjda ono kad sam ti ja slučajno zakačio? Ne. Čekaj, ti uopšte nisi otišao. Udario se sa Lunom. Nisam slučajno se sudario sa Lunom. Jesi ti to njima rekao? Nisam rekao, valjda su vidjeli. Evo, evo, mi ćemo pre nego što mi... Slučajno sam se sudario sa Lunom, znači bilo mi je prokvarilo malo, znači... Da, ja sam vidjela. Bolova, bukvalno oka nisam sklopio. Pošto ne bih... Vidjeli su ja, jutro sam ustao, kad su ustali radnici u 7 sam ustao ja, ali jednostavno nisam bio ni za što. Da, da. Evo, ja pre nego što da mi ići reč, ja bih samo rekao... Slučajno smo se sudili lako. Poštovana zadrugo, ne bih hteo nikog da opravdavam, ni te zanima. Ne verujem da je dečko to da bi ugrozio zadrugu i to, znači zaista slučajno se sudario sa Lunom i povredio je ruku. Ako da li bi ti sutra radio, ukoliko se uvažio, a sutra nešto kontrolu, da li bi mogli da uvažite ovo, evo, da ga neko zameni ili nešto, jer mislimo da nije u pitanju lenjost i to, nego da je dečko imao povredu, viša sila, sudario se s Lunom, a nije to prijavio. Tako da nije se bahatio, nego... Što nije prijavio? Nego... Zašto ti pričaš mjesto njega? Pa ja sam vođa, sad je dečko rekao, ja sad kao vođa... Kako da prijavim to, ne kapiram, u 3 ujutru se dolazim. Da, ne, dobro i to, nego ujutru se treba... To je čini sad jedan... Dobro, mogu ja kao vođa da kažem šta sam hteo, pa onda svi recite, Mića je prvi dobio reč, pa evo Tanja, pa... Mića, evo sam mogu da završim. Jelena, mogu da završimo, pa ćeš doći na nje. Jel mogu da se jedan sastanak završi, da svako kaže šta ima, da ne upadam u reč, jer, znaš, nisu sukobi između mene i Miće, između naša... Jelena, zamolio bih vas. Znači, obraćam se za... Treba u rajske vrti i da lupa da kapi da kaže. Obraćam se za druzi, znači dečko nije dao otkaz, nego ga bolela ruka, se slučajno sudario sa Lunom i ako može da ga neko zameni ili nešto, tako da nesretan slučaj je u pitanju. Eto, toliko. Ne, baš da će vam moći neko zameniti.